teme iz sporta, o tome opširnije kolega Miljan Minić. Miljane, večeras pričamo o boksu i automobilizmu, je li tako? U drugom delu više o motociklizmu. Hvala Srbu u svakom slučaju. Članovi kluba borilačkih sportova Novi Pazar, Sajda Bukvić i Sedat Bukvić učestvovaće krajem ovog meseca na Evropskom prvenstvu za seniore i seniorke u kickboksu, čiji je domaćin slovenački grad Maribor. Posle napornih treninga u Novom Pazaru slede završne pripreme na tari tradicionalnoj bazi kickboks reprezentacije Srbije. Trener novopazarskih takmičara Husein Dupljak očekuje dve medalje na Evropskom prvenstvu u Sloveniji, a ubeđen je da će najmanje jedna biti zlatna. Spremni su. Ja mislim da će Sajda uzeti zlatnu medalju 99%, a Sedat malo ima problema sa kilažom. Ja se nadam da će donijeti dobru, sigurnu medalju, ali koje boje ne znam, samo ako drži kilažu. Rusi izvaredi, znači Poljaci, Rusi, Azerbeđanci, Turci, mnogo će biti jako sigurno, ali i mi smo spremni, znači štiček samo kad se dobro radi i kvalitetno radi, znači medalje tu 100%. Reprezentativci Srbije okupit će se večeras u Beogradu, a od srede je na programu finalni deo priprema na tari. Svetskoj šampionki Sajdi Bukvić, koja će nastupiti u low kicku do 52 kilograma, pomaže iskustvo sa dva prethodna seniorska takmičenja. Znači mi zato što sam prošle godine osvojila svetsko seniorsko prvenstvo, to je za mene nešto najbolje što se može osvojiti. To je ipak seniorsko prvenstvo. Sad je evropsko, potrudit ću se, pošto preprošle godine u Bilbao nisam osvojila, potrudit ću se da sad osvojim, da dam sve od sebe, da dođem do zlatne medalje. Voljela bih da se imala više mečeva, ali šta je, tu je državno prvenstvo, smo radili. Ovo je jedno, da kažem, za kraj godine šlag na torti. Sedat Bukvić će se u Mariboru boriti u low kicku do 60 kilograma. S obzirom da sam prošle godine na svetsko prvenstvo radio K1, zato mi je drago da radim low kick. Prema tome, potrudit ću se, da ću se od sebe sigurno da bar jedan donesem najsjednije odlične sa evropskog i svetskog prvenstva. Mislim, red bi bio. I ta letnja pauza je lošo uticala na mene. Čisto zbog, precizno govorim, zbog kilaže. Pretežno, Rusi će biti neviđen konkurenti, ali mislim da sam spreman, još malo to na pripremu, izbrusim formu i ne zanima me ko će da bude protiv. Evropsko prvenstvo u kickboksu održat će se od 23. do 30. oktobra.